dužnost da vrate dobijena sredstva u budžet. Sad će im biti olakšano da data sredstva, javna sredstva dobiju, jer nema više izbornog jemstva, a posle izbora upitno je da li ćete hteti da proveravate neke grupe građana koje će realno biti lažne liste koje zapravo su tu samo da skrenu pažnju i da naprave jednu kakofoniju. Jer iz prostog razloga vi ste i kad smo imali prethodni set zakona od istog podnosioca i tada ste omogućili nešto što smo rekli da ćete sigurno da zloupotrebljavate, a to je da jedna osoba može da podrži više lista svojim potpisom i to je jasno da u ovom kontekstu ćete koristiti isključivo da biste stvarali takozvane lažne opozicione liste koje glume opoziciju, izađu na izbore, a onda sa vama stvaraju vladajuću većinu i da ćete verovatno i sada pokušati jednim takvim kvarnim mehanizmom da se održite na vlasti. Mi smo podneli dosta amandmana na ovaj predlog zakona iz prostog razloga što smo želeli da ukažemo na još jednu ključnu stvar, a to jeste da ovako kako ste napisali predložene izmene i dopune, to neće biti ništa drugo nego kozmetičke izmene koje neće dovesti do suštine, a suština jeste da bi ovde trebalo da se uspostave uslovi za ravnopravne i slobodne izbore, a dok god ste vi na vlasti do takvih uslova neće biti, iz prostog razloga što se opet ne bavite onim što je suština, a to je i funkcionerska kampanja koju vi sprovodite redovno, ne želite zaustaviti vašu praksu pritiska na birače da glasaju za vas i kupovinu glasova i to je jasno i zbog toga ništa od ovih predloženih rešenja koje ste dali neće poboljšati izborne uslove. Hvala vam. Na član 13. amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici poslaničke grupe Narodni pokret Srbije. Miroslav Aleksić. Zahvaljujem. Dakle, ovo zaista je vrlo neodgovorno staviti u zakon mogućnost da neko ko nastupi kao grupa građana može da koristi javni državni novac bez ikakve odgovornosti i ovo je nešto što otvara vrata zloupotrebama, a i ODIR je u svom izveštaju itekako naglasio da se maksimalno smanje mogućnosti za bilo kakve manipulacije i vi sad otvarate širom vrata. Prvo ste rekli da grupe građana mogu da predstavljaju nacionalne manjine i na taj način ugrožavate ozbiljno prava ozbiljnih stranaka koje jesu nacionalne manjine, onda ste rekli da oni ne moraju čak ni da daju jemstvo za političku kampanju, odnosno novac koji će povući iz budžeta i to je otvorena vrata za fantomske liste koje vi očigledno planirate da u narednom izbornom procesu duplirate, triplirate i kažete evo imamo 20-30 stranaka. To ste radili inače čak i na lokalnim izborima u prethodnom periodu, a to tek planirate da radite sada na predstojećim izborima koji su za vas pitanje političkog života ili smrti. I vi sada stvarate zakonsku mogućnost, a pazite molim vas, kroz priču da popravljate izborne uslove i da implementirate preporuke ODIR-a. Dakle, potpuna zamena teza, vi ste majstori manipulacija, pa vama treba da pozavide svi ljudi koji se bave politikom, kako to uspevate da uradite širom sveta, da dođu da uče od vas. Vi kao, evo mi ćemo sada da ispoštujemo ODIR, ali tako što ćemo da naravno otvorimo vrata nama da mi možemo da muljamo, manipulišemo i radimo svašta u izbornom procesu. Pa bre ljudi, ako imate podršku građana, ako kažete da vas podržava većinska Srbija, pa šta je bre problem da izađete normalno na izbore, da izađete da se takmičite i da kažete evo to su naši rezultati, a ne da pobeđujete samo manipulacijama i da budete uzurpatori vlasti i da samo tu etiketu imate koja će ostati zalepljena za vas za vijek i vjekove. Hvala. Reč ima Miroslav Petrašinović. Zahvaljujem, gospođo predsednice, uvaženi ministre, koleginice i kolege narodni poslanici. Samo zarad građana Republike Srbije neću mnogo da oduzimam vremena. Nakon izbora 2023. godine kolege sa druge strane iz opozicije mahale sa izveštajem Međunarodne posmatračke misije ODIR i pozivali nas da ispunimo preporuke ODIR-a. Mahali sa izveštajem, tražili da ispunimo sve preporuke ODIR-a, jer bez ispunjenja tih preporuka nema izbora, nema demokratije u Srbiji. ODIR u dva svoja izveštaja svojim preporukama jasno adresirao preporuku da trebamo da omogućimo biračima da svojim potpisom mogu da podrže više lista.
u svoje 2 odazivna izveštaja i iz 2023. i iz 2022. dao kao preporuku da omogućimo biračima, da razmotrimo kao mogućnost, da im pružimo to kao mogućnost, da svojim potpisom mogu da podrže više izbornih lista. Gospoda sa druge strane iz opozicije od 2023. godine, od decembra, konstantno pozivala mesecima dok nismo ušli u proceduru za donošenje zakona o jedinstvenom biračkom spisku, ispunite ODIHR preporuke, ispunite ODIHR preporuke, ispunite ODIHR preporuke. Sada kada ispunjavamo ODIHR preporuke, sad smo došli mi u tu situaciju da branimo ODIHR preporuke kao da smo ih mi želeli. Oni nas pozivali na to, mi pokrenuli ceo proces, mi organizovali javna slušanja, mi menjali zakone, imali komunikaciju sa svima u političkom lancu da bismo implementirali ODIHR preporuke. Sad slušamo gospodu sa druge strane kako to ne valja, kako to nije dobro, kako će to da upropasti izborni sistem, kako to stvara manipulacije. I samo za kraj, jako je dobro naš šef poslaničke grupe pre 2 meseca rekao ovde, ljudi, ako vam se ne sviđaju ODIHR preporuke, ako niste hteli međunarodnu posmatračku misiju, pa što niste rekli da sedemo i da se dogovorimo, da mi izmenimo izborno zakonodavstvo onako kako mi mislimo da to treba, da nam ne treba posmatračka misija. Hteli ste preporuke ODIHR-a, hteli ste posmatračku misiju, prihvatili smo to, ozbiljna smo zemlja, ispunjava međunarodne pravne obaveze i ono što je ODIHR u 2 svoje izveštaje tražio, da omogućimo da jedan birač svojim potpisom može da podrži više lista, to smo i učinili, to smo implementirali. Hvala. Hvala vam. Slobodan Petrović po ovom amandmanu. Izvolite. Ja nisam mogao odmah da se javim, evo proveravao sam, pa su mi javili iz Preševa i iz Bujanovca da tamo nemate nikakve parole da Srbija pobeđuje, jer od Preševa pa naniže, to jest od Bujanovca pa naniže, Srbija više ne pobeđuje, gospođo Brnabić. Poslednja vaša parola je sad ću vam reći, kod Bujanovačke banje i odatle više nema parola, odatle Srbija ne pobeđuje. Zašto niste bili da dočekate albanskog predsednika? Pa zajedno sa svim ovde poslanicima pa da kličate Aco Srbine. To ste trebali da uradite. Pričate ovde da je gospodin Ponoš nekog uvredio. Vi pričate. Pa vaš ministar je govorio da voli novinarke koje lako kleknu. Među vašim narodnim poslanicima su ljudi koji su tukli žene, ne samo žene, već i njihove životinje. I vi spočitavate nekom. Hvala. Jeste, samo što je razlika između vas i nas, kada je ministar to rekao, više nije bio ministar. A ovaj kada je rekao za žene da su prostitutke, ovaj vaš predsednik ponosni, on je ostao ponosni predsednik vaše poslaničke grupe i svi se stali iza njega. A zamislite da nekoj vašoj narodnoj poslanici neko kaže da izgleda kao da je došla direktno sa štajge. Kako bi se osjećali vi? Što nemate onda takav isti osjećaj prema svim ženama? I nemojte pričati više o toj sramoti. Idemo dalje. Na član 15. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Stranke slobode i pravde. Petar Mitrović. Peđa Mitrović, izvinite. Izvinjam se, da. Vi vidite šta Dakle, što se tiče... Izvini, Peđa. Ne, slobodno razrešite, ja ću sačekati. Dakle, što se tiče primjena preporuka ODIHR-a, da, mi jesmo za primjenu ODIHR preporuka, ali pravu primjenu ODIHR preporuka, sadržajnu, suštinsku, ona koja će obezbedi da izbori budu fer i pošteni. Ovo kako vi to radite nije dovoljno i nije dobro i zato služe amandmani koje vi odbacujete. Dakle, vi i kroz amandmane imate prilike, naše koje podnosimo, da prihvatite i poboljšate svoje zakone. Evo konkretno ovaj amandman. Dakle, mi od vas tražimo da se, s obzirom na realnu situaciju u Srbiji, da se izveštavanje o finansiranju kampanje dešava i tokom izbore kampanje, da se izveštaj prvi podnese već 15 dana pre održavanja datuma izbora. Zašto? Zato što onda još ima vremena da se reaguje. Šta se desilo na izborima 2023. godine? Veliki deo finansiranja vaše kampanje uopšte nije bio u finalnom izveštaju nakon izbora. Dakle, vi ste završili izbornu kampanju, podneli ste izveštaj koji nije potpun i onda je više kasno da se reaguje. Nema call centra koji je bio organizovan pro Inter dole na Dorćolu, a boga mi nije bilo ni putnih troškova kod vas u tom izveštaju. Zato suština ovog amandmana jeste da kažemo hajde svi koji učestvuju u izborima, to znači i mi isto, ne samo vi, i mi, da podnesemo izveštaj 15 dana pre glasanja i da onda Agencija za sprečavanje korupcije lepo proveri šta smo predali i reaguje. To zvuči racionalno, Što ne prihvatate? Hvala.
Hvala. Gospodin Petrović, izvolite. Povreda Poslovnika. Član 107. Član 107 govori o povredi dostojanstva Narodne skupštine. Ja bih zamolio da vi kažete vašem kolegi narodnom poslaniku Goranu Nikoliću šta znači tokom obraćanja ovo, gospođo Brnabić. To ne vidite. Šta znači tokom obraćanja narodnih poslanika to? Da objasni. Evo on ovako je objašnjavao građanima Vranja, on voli tako da gestikulira. Na šta liči? I to baš ovaj narodni poslanik koji je tukao ženu. Tukao ženu, drogiran čovek, tukao ženu, pa tukao i psa. Vi to ne vidite. Umesto da izreknete opomenu, vi se pravite da to ne vidite. Vratite snimke i da izreknete opomenu ovom čoveku tamo. Hvala. Da li želite da se izjasnimo u danu za glasanje? Da li želite da se izjasnimo u danu za glasanje? Ne. Hvala. Gospodine Nikoliću, nemate pravo na repliku zato što je bila povreda Poslovnika. Na član 15. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Pokret slobodnih građana SDA PDD. Ana Oreg. Hvala. Dakle, mi smo ovim amandmanom hteli da zapravo obezbedimo veću transparentnost novca. Znači, obezbeđuje se da se izveštaji o troškovima izborne kampanje ne prikazuju samo te plaćene troškove, već i preuzete obaveze koje još nisu plaćene. Naime, to je posebno važno jer se značajni deo troškova kampanje mogu ugovoriti tokom kampanje, a platiti nakon izbora. Ako takve obaveze nisu vidljive u izveštajima, ni javnost, a ni agencija nemaju potpunu sliku stvarne finansijske vrednosti kampanje. Kolega Petrošinoviću, ja vas stvarno pitam kako transparentnost novca nije u konceptu predloga ovog zakona? To jest kako mislite da je protiv koncepta? Hvala. Hvala. Na član 15. amandman je podneo narodni poslanik profesor dr. Mitar Kovač. Ne, hvala vam. Na član 16. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Zeleno-levi front, Ne davimo Beograd. Biljana Đorđević. Zahvaljujem. Ovo je jedan jako važan član i važan amandman zato što se nalazi u srži onoga što nije ispunjavanje ovde preporuke. Malo čas smo imali neku tiradu o tome kako eto mi smo tražili da se ispune ovde preporuke, a sad kad se ispunjavaju sve ovde preporuke sad to nećemo. To nije tačno. Postoje ovde preporuke koje kažu da bi se nešto moglo razmotriti i to su upravo one o kojima mi govorimo, nismo dobro razmotrili u našim uslovima. To je recimo bilo vezano za potpisivanje, za jemstvo i tako dalje. I postoje one koje su vrlo eksplicitni da bi nešto trebalo uraditi i vi to baš ne prihvatite, ali prihvatite ove gde bi nešto moglo da se razmotri. Jedna od tih za koji se vrlo jasno kažu više ovde preporuka da bi trebalo uraditi tiče se toga da Agencija za sprečavanje korupcije bi trebalo proaktivnije da istražuje i sankcioniše kampanje finansirane od strane neovlašćenih subjekata i uopšte generalno bilo kakvo nepoštovanje zakona i zbog toga ja prosto neću imati vremena, naš amandman ima 3 strane, dakle gde mi pišemo ta ovlašćenja Agencije za sprečavanje korupcije. Ja hoću da skrenem pažnju na neka od obaveza koje bi trebalo da budu propisane, naravno to i dalje ne sprečava Agenciju da ona ne radi svoj posao ako su njoj poslušnici, ali makar ako ćemo već da pričamo o ispunjavanju preporuka u smislu zakona, dakle ona bi trebala da propiše da Agencija obavezi da pokrene kada bi trebalo da pokrene postupak po službenoj dužnosti. Pa tako, na primer, dakle svakako u situacijama kada dobije informacije mogućim od drugih organa kršenju pravila iz ovog zakona, dakle kada recimo pristupi nekim podacima korišćenjem svojih ovlašćenja i koje ukazuju na moguće kršenje pravila iz ovih zakona, dakle kada prikupi korišćenjem svojih ovlašćenja, kada bivši ili aktuelni predstavnik političkog subjekta javno ukazuje na moguće kršenje pravila iz ovih zakona, kada fizičko lice, pravno lice ili predstavnik pravnog lica javno iznese tvrdnju da je finansiralo recimo politički subjekat ili pružilo usluge političkom subjektu, a takav podatak nije naveden u finansijskim izveštajima političkog subjekta, kada bivši ili sadašnji predstavnik organa i organizacije, dakle iz člana 6, a to je onaj član koji se tiče toga da li su usluge dostupne svim političkim subjektima jednako, recimo prostori koji opoziciji nikad nisu dostupni za održavanje recimo kampanja ili skupova ili tako dalje. Dakle, prosto spisak je podugačak, ja svakako neću stići da kažem sve to, ali eto, mislim da je ovo ključno i
činjenica da vi ovo ne propisujete u predlogu zakona zapravo govori o tome da je ovo isključivo forma, a ne suština. Neće se ništa promeniti u smislu načina koji vi kršite ovaj zakon i do sada. Jedino što možda ćete revnosnije se baviti time kako neko iz antirežimskog fronta sprovodi izbornu kampanju. Mi ne bežimo od svega toga, ali mislimo da zakon treba da važi jednako za sve. Na član 16. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Idemo dalje. Na član 16. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Pokret slobodnih građana SDA PDD. Ana Oreg. Hvala. Ja sad nakon izlaganja svih ovih amandmana zaista moram da pitam kolegu da li ste vi čitali sve naše amandmane ili ste ih odbili samo onako formalno. Naime, zaista na ovaj član i ovaj naš amandman smatram da je baš važan i smatram da je bitan. Jer mi ovim amandmanom uvodimo zapravo proaktivniju agenciju. Jasna obaveza proaktivnog nadzora agencije nad finansiranjem izborne kampanje. Nije dovoljno da agencija samo prima izveštaje i postupa po prijavama. Ona mora aktivno da prati kampanju, da koristi pokazatelje rizika, da sprovodi terenske provere i samostalno pokreće postupke kada postoji indicije u povredi zakona. Ne znam kolega šta imate protiv proaktivnije agencije? Hvala. Hvala. Na član 16. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Stranke slobode i pravde. Peđa Mitrović. Zahvaljujem se. U pitanju je sadržinski isti amandman kao što je podnela poslanička grupa PSG i radi se upravo o jačanju institucionalnog kapaciteta za monitoring izbora. Dakle, mi ne vidimo razlog zašto agencija ne bi delovala proaktivno, a ne samo pasivno na kraju izborne kampanje da proverava finansijski izveštaj koje stranke podnesu. Naš amandman kaže da agencija treba da ima plan monitoringa i nadzora nad izbornom kampanjom, da reaguje dok je izborna kampanja u toku, zato što se onda nepravilnosti mogu otkloniti u samom toku izborne kampanje i da nemaju više uticaj na izborni rezultat. Navešću vam još jedan put primjer koji smo naveli zašto je ovo jako važno i morate nam obrazložiti zašto to odbijate kao amandman. 2023. godine nelegalni call centar koji se desio na Dorćolu, Prointer, dakle M&J Lady agencija obezbeđivala hostese koje su morale slikaju svoj izborni listić i ličnu kartu, dobijale dnevnice isplaćene u kešu. To je što je nelegalno, što ne postoji nigde u izveštaju. Dakle, da bi se ovakve situacije sprečavale, jer one zaista mogu da utiču na izborni rezultat, agencija ne treba kaže na kraju izbornog procesa da hvala vam na izveštajima, nego treba dok izborni proces traje, kaže ok, ovi krše zakon, ovi krše zakon, pa i mi da kršimo zakon, to nije nikakav problem. Dakle, treba da nas kazne. Pitanje je za gospodina Petaršinovića zašto ovaj amandman nije prihvaćen. Hvala. Na član 17. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Stranke slobode i pravde. Jelena Spirić. Pa evo, mi smo danas ovde čuli da se govori o nekoj transparentnosti finansiranja političkih aktivnosti, međutim, vredi podsjetiti da ni ODIR, a ni Transparentnost Srbija, a ni građani Srbije ne dele taj neki vaš optimizam. I kada vam je ODIR poručio da postoje zloupotrebe javnih resursa, govorio je o Srbiji u kojoj predsjednik države mesecima pred izbore obilazi gradove, otvara puteve, pojavljuje se na stranačkim skupovima, deli recepte, lekove, kao da između države i njegove stranke više ne postoji nikakva razlika i vi to svi dobro znate. Govori o Srbiji, ODIR-u koji zaposleni u javnom sektoru godinama svedoče o pritiscima, o pretnjama, sigurnim glasovima, spiskovima i obaveznim odlascima na političke skupove. O Srbiji u kojoj smo gledali kolone autobusa kojima odvoze građane mimo volje, pod pretnjama na političke skupove, dok se istovremeno tvrdi, to jest vi tvrdite, da je to odraz slobodne volje. I šta drugo ovu činjenicu objašnjava da su ignorisane te preporuke ODIR-a i same stručne javnosti? I šta drugo objašnjava do činjenica da se milijarde troše kroz netransparentnost ugovora, direktne pogodbe, projekte bez stvarne kontrole? I najstrašnije od svega ovoga što sam navela, da vas nije opomenulo ni to što je zbog vaše korupcije i zarobljenih institucija izgubljeno 16 života u Novom Sadu. I nije vas opomenulo ni to što je čitava Srbija gledala kako posledice te korupcije više nisu samo brojke u vašem džepu, već i ti neki ljudski životi. I umesto da vas ta tragedija natera
da promenite sistem koji je do nje doveo. Vi danas odbijate suštinske promene. I upravo zato ovaj zakon... Isteklo vam je vreme, a govor vam je degutantan, tako da nisam želela da vam dam dodatno vreme. Prilično sramotan za Narodnu skupštinu, zato što ne znam kako ste vi sad odjednom i sudija, pa vi znate šta se desilo i ko je kriv i ko je ubica. I govorite ovde svim vašim kolegama, narodnim poslanicima, da su ubice. I koliko puta? Koliko puta tačno? Po Poslovniku. Izvolite. Gospođo Brnabić, stvarno nema smisla, kolegi su... Koji član sam povredila? 100. Dobro, šta je član 100? Molim vas Šta je da član kada 100? želite da debatujete... Šta je član 100? Da ne smete... Recite mi šta je član 100? Član 100 Da ne je... smete da govorite sa me... Hvala vam, pošto ne znate ni šta je član 100, idemo dalje. Na član 17. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe. Ko hoće još Poslovnik? Hoćete vi znati šta je član 100? Izvolite, gospodine Mitrović. Zahvaljujem se, gospođo Brnabić. Dakle, ali stvarno mislim da je, raspravljamo... Koji član? 100. Šta je član 100? Ukoliko želite da diskutujete, morate da siđete u poslaničke klupe. Molim? Ljudi, ne čujem. Šta je član 100? Evo čitam. Ajde. Predsednik Narodne skupštine, kada predsedava sednici Narodne skupštine, ako želi da učestvuje u pretresu, prepušta predsedavanje jednom od potpredsednika Narodne skupštine i onda lepo siđete u klupe dole i diskutujete sa nama. Dakle, ja nemam nikakav problem da vi nama kažete šta god imate da vam kažete. Vrlo često zlopotrebljavate funkciju predsednika Narodne skupštine i mi na to ne možemo ni da odgovorimo. Hajde u buduće, ako nije problem. Ako imate problem sa bilo čim što mi govorimo, sedite u klupi i onda ćemo nastavimo raspravu. Hvala. Dogovoreno. Recite mi da li hoćete da se izjasnimo? Hvala. Dobro, idemo dalje. Idemo, samo da, jel smo prošli član 17, pokret slobodnih građana, SDA, PDD? Jesmo? Nismo? Sad je to. Izvolite, Ana Oreg, izvolite. Hvala. Ovim amandmanom otklanjamo nepotrebno dupliranje odredaba koji uređuju ovlašćenje agencije da pribavlja podatke potrebne za kontrolu finansiranja političkih aktivnosti. Samo bih htela da iskomentarišem taj deo što je kolega Petrašinović rekao, da ovima se zapravo ispunjavaju preporuke ODIR-a. To koliko se ispunjavaju preporuke ODIR-a nam najviše govori činjenica da nije otvoren klaster 3. Ja bih htela da vas pitam na koji način će se izborni uslovi zaista popraviti popravkom ovog zakona koji ste vi predložili. Hvala. Idemo dalje. Na član 19. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Stranka slobode i pravde. Peđa Mitrović. Zahvaljujem se. Dakle, kada govorimo o jačanju kapaciteta Agencije za sprečavanje korupcije u procesu monitoringa izborne kampanje, mi uvodimo i želeli bismo zakon uvedi rok da agencija bez odlaganja najkasnije u roku 24 sata od saznanja pokrene postupak po službenoj dužnosti ukoliko dobije neku prijavu. Takođe, ako postupak utvrdi činjenice koje pokazuju na prekršaj ili krivično delo, mora u roku od 48 sati da podnese zahtev za pokretanje prekršajnog postupka, krivičnu prijavu ili izveštaj nadležnom tužilaštvu. Opet, zašto? Dakle, svi naši amandmani imaju zašto u praksi koja se dešavala u prethodnim izbornim ciklusima. 2023. godine CRTA je za prvih 20 dana kampanje podnela 21 prijavu institucijama, uključujući 15 prijava Agenciji za sprečavanje korupcije i sa tim prijavama nije bilo ništa. Dakle, šta hoću da vam kažem kada pričamo o ispunjavanju ODIR preporuka? Ovi zakon koji ste vi trenutno predložili ovakav kakav je, neće proći na kraju pozitivno mišljenje imati reviziju kad dođe otvaranje klastera 3 u decembru. Opet ćemo imati problem sa otvaranjem klastera zato što mi suštinski zaista probleme koji su registrovani u izbornoj kampanji ovim zakonima ne otklanjamo. Naši amandmani su tu da ih poprave, jer ovo je reakcija na što se dešava. I još jedan put pitanje za gospodina Petrašinovića, zašto bi recimo ovakav amandman bio neprihvatljiv za vas? Hvala. Na član 19. sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici poslaničke grupe Narodni pokret Srbije, Ana Jakovljević ili Uroš Đokić, ko želi? Ana Jakovljević. Poštovani građani, Narodni pokret Srbije je podneo amandman koji se nadovezuje na ovo što su kolege pre nas govorile, da ovim amandmanom želimo da Agencija za sprečavanje korupcije reaguje u kraćim rokovima tokom izborne kampanje, tačnije u roku od 72 sata, kada joj se prijavi zloupotreba javnih resursa ili nezakonito finansiranje kampanje. Inače, kada slušate samo hvale vlasti o radu
ove agencije. On je uspešan, odgovoran i efikasan, iako preporuke GREKA, tela Saveta Evrope, i ODIR-a, tela OEBS-a, stalno ističu da agencija mora da zakonom da bude obavezna, da bude proaktivna u otkrivanju kršenja zakona, a ne samo da deluje po prijavama. Ovim predloženim izmenama koje ovde razmatramo se to ne rešava i iako vas u napadu evropeizma ubeđuju da se sve ODIR preporuke primenjuju zato što očekuju pare iz plana rasta, samo ću vam navesti jedan primer kako zapravo sve funkcioniše, jer ova vlast izvuče pojedine preporuke koje je najmanje ugrožavaju iz čitavog konteksta preporuke, jer čitav kontekst preporuka prosto mora da dovede do suštinske reforme sistema i kada oni to tako izvuku i primene šta oni žele, dobijemo to da grupa građana može da se izjasni kao nacionalna manjina, iako to nije, što je jedan od načina za formiranje fantomske liste. Zatim, jedan birač može da podrži dve liste, pa su tako legalizovali da, kao što smo imali slučaj u Boru, su funkcioneri Srpske napredne stranke davali fantomskim listama potpise, to je tada bilo protivzakonito, sada će biti legalno i ovim zakonom je ukinuto izborno jemstvo, što znači da ove grupe građana, ako ne pređu 1%, zapravo neće imati odakle da vrate novac koji su dobili iz budžeta da bi sprovodili kampanju. A cijela ideja fantomskih listi je da se poveća broj u biračkim odborima i izbornim komisijama kako bi preglasavali u radu tih tela. Ovako rade sa svim preporukama, tako ih primenjuju i ono što je vrlo važno da znate da se ono što je suštinski, pritisci na birači, zloupotreba javnih sredstava u političke svrhe ne rešava ovim zakonom. Hvala. Na član 19. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Pokret slobodnih građana SDA PDD Ahmedin Škrijelj. Hvala. Ovim amandmanom tražimo da postupak kontrole ne završi na rešenju kojim se samo konstatuje povreda. Ako je agencija već utvrdila činjenice koje predstavljaju osnov za pokretanje prekršajnog postupka, mora postojati jasan rok za naredni korak. Prema našem amandmanu mi predlažemo da taj rok bude 30 dana od dana donošenja rešenja kojim je povreda utvrđena. Kod mogućeg vršenja krivičnog dela standard je drugačiji i hitniji. Ako u toku postupka agencija utvrdi činjenice koje ukazuju na osnov sumnje da je izvršeno krivično djelo, javno tužilaštvo mora biti obaviješteno bez odlaganja, a najkasnije u roku od 48 časova. Ne tražimo da agencija presuđuje krivičnu odgovornost, tražimo da činjenice koje ukazuju na mogući kriminal ne ostanu u ladici organa koji ih je već otkrio. Predlažimo i brzo objavljivanje podataka da je podnije zahtev za prekršajni postupak, krivična prijava ili obaveštenje tužilaštva. Važno je naglasiti, objavljuje se proceduralna činjenica, ne proglašava se nečija krivica. Da neko ne bi komentarisao da se time negira pretpostavka nevinosti. Ovo je pitanje pravne sigurnosti i jednakosti primjene. Bez rokova uvijek postoji rizik selektivnog ubrzavanja pojedinih predmeta, odlaganja drugih. Takva sumnja naročito šteti poverenju opozicionih i manjinskih birača, ali pravilo mora štititi sve političke subjekte jednako. Kontrola koja nema jasan nastavak nije dovoljno efikasna. Ako je povreda utvrđena, građani moraju znati da li je pokrenut odgovarajući postupak, a ako postoje činjenice koje ukazuju na krivično djelo, tužilaštvo mora biti obaviješteno da su dokazi i mogućnosti reakcije još aktuelni. Hvala. Hvala vam. Na član 20. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Stranke slobode i pravde Peđa Mitrović. Ja ću spojiti izlaganje za amandman na član 20 i amandman na član 22 zato što su srodni i nastavljaju se jedan na drugi. Dakle, amandman na član 20 govori da mera upozorenja nije dovoljna za teške prekršaje i povrede u izbornom procesu. Dakle, ukoliko se otkrije neko zabranjeno finansiranje, prikrivanje izvora finansiranja, prikrivanje iznosa, prilazi preko trećih lica, dakle, prosto upozorenje od strane agencije, sprečavanje korupcije nije dovoljno, jer nije dovoljno odvraćajuća sankcija za nekoga ko namerava da krši izbornu kampanju i pravila izbornog procesa. Takođe, ono što hoćemo da kažemo amandmanom na član 22, to je da kazne koje su propisane postojećim zakonom nisu dovoljno restriktivne i one moraju da prate korist koja je stečena tokom izborne kampanje. Dakle, ako je neka lista pribavila korist od 2 miliona dinara, ne može kazna bude 200.000 dinara, mora da bude bar 4 miliona dinara. Tako da na taj način ih zapravo sprečavate da u buduće zloupotrebljavaju svoje sredstva. Što napred vam kažem,
Naši amandmani su vrlo dobro osmišljeni, vrlo smo ih pažljivo pisali i čitali zakone i analizirali probleme koji su postojali u izbornom procesu. Kažem još jedan put, kad bude bila neka misija, revizija koja se bude ticala ODIR preporuka, opet ćemo naići na problem da ODIR preporuke na način koji su predstavljeni u Narodnoj skupštini i kako ih vi predlažete ne adresiraju ključne probleme neregularnosti izbornog procesa u Srbiji. Hvala. Hvala. Na član 20. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Pokret slobodnih građana SDA PDD. Da li neko želi reč? Ne, idemo dalje. Na član 22. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Stranke slobode i pravde, to ste sada obrazložili. Na član 22. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Zeleno-levi front, Ne davimo Beograd, Biljana Đorđević. Zahvaljujem. Dakle, i ovaj naš amandman se tiče prosto jedne od ključnih zamerki i preporuki ODIR-a, a to je da postoje neke sankcije kad se ne poštuje zakon, kad se zakon krši i da te sankcije budu efikasne, proporcionalne i odvraćajuće. Zanimljivo, ja sam danas govorila o tome kako to ne funkcioniše kad je reč o zagađivačima u ovoj zemlji, o najprofitabilnijim kompanijama koje zagađuju našu životnu sredinu i onda ne plaćaju i na to ministarstvo ćuti. A ovde možemo pričati o političkim zagađivačima, onima koji zagađuju naš ustavni sistem, naš demokratski sistem, koji ga razaraju i koji naravno isto za to kada to rade i krše zakon ne snose posledice ili su one potpuno nesrazmerne i nisu odvraćajući, nisu očigledno efikasne. Tako da, s obzirom da vi uopšte ne menjate te sankcije, dakle da niste adresirali ključne odredbe vezane za prosto efikasnost primene i poštovanja ovog zakona, šta god, čak i dobro da se usvoji, prosto to neće imati efekte kakve treba da ima. Dakle, i mi smo ovde isto predložili povećanje tih kazni, recimo gornja kazna može bude i do 4 miliona dinara, mada moram da vam kažem, dakle čak i to u nekim situacijama u zavisnosti koliko vi trošite na kampanje isto ne deluje možda dovoljno adekvatno, ali makar za početak i to bi pokazalo nekakvu ozbiljnost u sprovođenju ovog zakona. Dakle, ovo je povezano sa onim o čemu sam malo čas govorila vezano za Agenciju za sprečavanje korupcije. Dakle, s jedne strane ona mora proaktivnije da istražuje i sankcioniše one koji krši zakon, a onda prosto moraju da budu propisane moguće visoke kazne kako bi se na neki način adresirala funkcionerska kampanja, zloupotreba javnih resursa i uopšte nepoštovanje zakona o finansiranju političkih stranaka. Naravno da je to stvar prakse, naravno da ste vi zarobili institucije, ali ajde da sada makar pričamo o zakonu, ajde da makar u zakonu predvidimo nekakve mogućnosti za neke ljude da bi mogli to da stvarno i primenjuju. Za sada uopšte ne izgleda uverljivo, čak i da zaboravimo da ste prosto vi postavili svoje ljude i da ste zarobili sve institucije. Idemo dalje. Na član 23. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Stranke slobode i pravde. Borko Stefanović. Da, hvala. Ono što je činjenica da smo mi sa ovim amandmanom pokušali da dođemo do jasnog stava vezano za predlog zakona koji ste podneli i da pokušamo stvari da uvedemo u normalne civilizovane tokove. Ako hoćete i nešto što je, kao što znate, nam se stalno zamera u ovoj državi zbog loših poteza vaše vlasti. Dakle, kao što je i moj kolega to govorio, mislim dosta jasno šta je problem usvojiti ovakav amandman koji kaže da privredni subjekti koji na parapolitički i skriven način podržavaju vaše kampanje mogu biti identifikovani i mogu da plate kaznu za to što rade. A primjera, kao što znate, ima mnogo. Recimo, jedan od skorijih su razni filmovi koji se snimaju u izvedbi izvesnog Centra za društvenu nestabilnost i tome slično. Imali ste ove plakate po celoj Srbiji sa opozicionim predstavnicima, sa ljudima gde se označavaju kao ustaše, stavljaju se albanskog keča na glavu i sve ostalo. Naš amandman bi omogućio, poštovani građani, da se sazna koji je to privrednik, ko je taj čovek koji je to štampao, distribuirao, plasirao, platio, da bi sprovodio vašu političku agendu destrukcije, to jest uništavanje Srbije.
Ovaj amandman, kad bi se recimo gospodin Petrašinović usvojio, onda bismo svakako bili kao država manje izloženi bruki i sramoti onoga što vi radite stalno i packama koje dobijamo iz Evrope zbog vašeg destruktivnog, koruptivnog, autokratskog ponašanja. Evo, recimo, ovaj amandman bi omogućio da vidimo ko su ti vaši privrednici, koji neki, možda zato što im lupaju, kako kažu, neki reket iz vaših redova, da moraju da daju pare za vaše aktivnosti u kampanji, koji nisu golostranačke, i možda drugi privrednici, bilo privatne kompanije, bilo državne, koji to rade iz ljubavi prema vašem vođi, pa eto da blatimo naše sugrađane, daj da vidimo ko su i da plate enormne kazne. Hvala. Na član 24. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Idemo dalje. Na član 24. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Narodni pokret Srbije. Da li neko želi reč? Ne. Na član 24. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Stranke slobode i pravde. Da li neko želi reč? Borko Stefanović. Samo se prijavite ponovo, mislim da nije u... Ovaj amandman se tiče lične odgovornosti javnih funkcionera za zloupotrebu javnih resursa u kampanjama u Srbiji i mi ovim amandmanom predviđamo strožu odgovornost odgovornih lica u organima javne vlasti i organizacijama koje raspolažu dobrima, javnim dobrima i javnim uslugama. Predlažemo da se kazna poveća sa sadašnjeg raspona od 50.000 do 150.000 na raspon od 200.000 do 2 miliona dinara za ove vaše delatnike, aj tako da ih nazovem, iz javnog sektora. Pa ovo je džeparac, ljudi. Pa nemojte da se brukate toliko. Pa stvarno nema smisla da ovi vaši po lokalnim samoupravama, ministarstvima, ustanovama, domovima zdravlja koji obezbeđuju vozila, koje obezbeđuju spiskove zaposlenih, koje obezbeđuju, ako hoćete, one, kako se zovu, one aparate, fotokopir aparate, pa onda prave ove poternice za svakim kom drugačije misli. Pa dajte, ljudi, nemojte se brukate. Pa šta je to za te velike gazde, vaše latifundiste, te vaše feudalne gospodare po Srbiji da plate malo veću kaznu? Pa gospodine Petrašinoviću, pa zamislite kako bi ovo lepo odjeknulo u Odiru, da vi najzad kažete, pa jeste, ovi što daju službene Škode da nas voze na veličanstven miting sa pljeskavicama, pa u redu je da ti ljudi odgovaraju za to. Ili se ne slažete s tim, ili mislite da oni ne treba da odgovaraju, da nastavljaju da daju vaše Škode, u te Škode nekad stavite ove batice u